Dragi naši, dobrodošli u naš novi video u novoj godini. Želimo vam još sve jedan put u ime kanala sve najbolje u novoj godini. Puno sreće, puno zdravlja i veselja. I ono kad treba doći, a što niste ostvarili u idućoj godini. Od iduće godine, u prošloj godini smo naručili podlogu za maloga, jer treba sad već, trebao bi puzati, klizati, kako već to... Nizati bi trebao, jel još puzati ne? Pa ne, rano je 6 mjeseci je tek. Nama na Goljaku naša trenutačna fizioterapeutica nam je preporučila da to se ne radi na krevetu, nego se radi kao na tvrdoj podlogi. Da, ali i od kad je počeo se pripremati za puzanje, zapravo smo trebali, ali nismo baš previše obraćali pozornost na to. Trebali, da. Jer čim je počeo on se okretati na trbuh i na sami okretati i obrtati sve, njemu je velika opasnost da na krevetu, da s kreveta padne na pod. Tako je. I eto, ovaj video nije sponzorski, nemojte misliti da je Baby Centar nama ovaj, da je sponzor ili nešto. Sponzori smo si bili sami mi, zapravo ja sam to kupio. Evo da ja se ne bi još zapetljio s ovim lupim celotepom. Kupili smo podlogu Baby Puzzle. One su 30 komada. I vidjet ćete gdje ćemo ih postaviti, naravno vidjet ćete i Kinderbed koji ćemo maknuti, je sve u neredu, to odmah moram reći, ali mi ćemo to i počistiti jer dolaze puzle, a ja ću vam možda prezentirati, vidjet ćemo otprilike kada se metne kako na slici, evo slika je ovdje. Slika je ovdje. Znači tako bi trebalo valjda reći. Tako bi trebalo izgledati da on ima svoju sam sobu. Da. Tako bi to izgledalo. Ja, mi ćemo vidjeti sad kako to A vuči. Budući da ima dječju sobu kao dječju sobu sa roditeljima zajedno. Da, i krevet, i pitate se zašto Kinderbed mićemo, odnosno zašto... Zato što je soba stanje ukupno 44 kvadrata i onda računajte kad je podijeljena na dva boravak i spavaća soba na dva dijela koliko to ispada, tako da je premalo. Svakako mora jedna stvar, moramo jednu stvar riješiti, da naš krevet izbaziti ne možemo, to bez zadnjega, jer ne bi imali na čemu spavati. A krevet nam se i raspao, to ćete vidjeti u... Vidjet ćete video sami. Tako da... A puzle mislim da nećemo sve morati stavljati. A vidjet ćemo koliko ćemo trebati. Vidjet ćemo koliko stane tu, pa da imam što više prostora za plivanje. Da, ove puzle su vam kao od stiropora. Onaj brušeni stiropor, tako nešto. Eto, vidjet ćete sve, vidjet ćete kako stvari jesu. Eto, tako da, mi ćemo probati, snimit ćemo vam sve da vidite kako to je slaženo. Ima ne prestani. Pa dobro, ja vam hoću vidjeti. I eto, moja supruga upravo gleda upute, ali mislim da vam upute neće trebati. Dosta su, onako, dosta su komplicirane za postavljati. Treba biti pažljivo da ne bi neki dio... Potrgavam jer onda više to nije to. Evo vidite da se one same i razdvajaju i to sve ja ću to metnuti na krevet. Na krevet. Onda ćemo maknuti ovu dostavu kutiju. Tako, kutija ide iza mene. Mogu čak i ovdje. Da, možemo i to. I vidjet ćete u drugom dijelu videa, ali to će sve ukupni video biti. Kako rastavljamo Kinderbed, kako radimo sve i svašta, pa ćete vidjeti u ovom istom videu. A do tada... Lijep pozdrav! Da.
Eto, dragi naši, dobrodošli u drugi dio. Evo, vidite tamo onaj stolac koji je u neredu. Pa nije baš u neredu, lijepo je složen, koliko može biti s obzirom da je mali prostor na njemu. Da. To je sjedeći ja prostor, probat... a ne može ni ormarić. Tako nego je. Mi je priručni ormarić dok ne nabavimo nešto bolje. Da. Daj uzmi, dobro, ja ću ti dodat kutiju, daj da ovu robu metnemo kad povučemo pa ćemo mi vidjeti. Pazi glavu. Pa ćemo mi složi lijepo tu robu, pa ćemo Kinderbet maknuti tu do odmara, pa ćemo vidjeti koliko i šta, koliko će te kocke biti. Au. Dobro, neću ništa reći. Šta? A dobro. Ma samo ću ovako potrpat, neću ništa, jer je dolje u kuti, ovoj kutijici je roba. Da, njegova. To ćemo sve maknuti. Ovo ću samo privremeno, ovo što vidite da trpam, to samo radim privremenu da mogu ovoga premjestiti kutiju, da vidim šta radim s kutijom. Jer tu je samo njegova robica, a ovo ću jako odmaknuti tamo. Kutiju metnem tu do odmara, tako je. Vrate... Ovo samo malo da ovo maknem, jer ćemo i tak sve trebati maknuti. Da, maknut ćemo. Sve tako je. Evo ga. Tako. Ej, ja isto. Šta? Ne trpam lijepo, ali evo. Daj ovo samo pomakni. Tamo. Hoću. Ovo ću ja prenesti u ovoj velikoj vreći. To metnem to sve. Pa ćemo da, samo Kinderbet pomaknuti na vrata. Da vidimo koliko bi to otprilike bilo. Da to možemo ovaj... Evo ga, uspjeli smo ovo natrpat u vreću, nije ništa strašno, samo imamo jako puno robice pa... Da, dobro, i sad povuci se. Čekaj, čekaj, tu će ti smetat ovo, pali su mu ovi, i pelene, i moja vesta, tamo. Pa ćemo vidjeti. Kad... Čekaj malo sad. Možeš polako povući, ja ću pridržati stolicu. E pa, da, tako ti je to, mala moja, kako bi neki rekli. Tako ti je to, mala moja, kad vi dovršite sami. To je, to su riječi jedne poznate pjesme od jednog pjevača, a vi koji ste starije, vi bi to mogli znati. Aha. Tako. Dobro. Tako, ovo ćemo tu staviti. Tako. Tepih stavimo tu. Joj, ovo bi trebali pomest, gledaj koliko, je, koliko trebali, prašine. Budemo usisali. Samo ti pomakni ovaj kindrovic. Čekaj, ja moram ovo maknut da ne bi usisavač povuko. I čarapica ima i... To maknim. I svega ima tu dolje. Pa ćemo onda... Evo ga. Kao što vidite, ja mičem sve u Kinderbet. Da ne bi bilo, poslije nismo znali, ali će se Kinderbet, to ćete i vidjeti da je Kinderbet raspadnut i sami ćete na kraju neki od vas možda predložiti da je bolje da se makne Kinderbet nego da dijete nastrada. Jeste, tako je, ljube, tako je. Nego da naš mali bebač nastrada. Pa i tak spava s nama, pa šta? Da. Spava s nama, od početka je tak navikao, ne znam zašto, makar to možda u jednu ruku i nije baš dobro, ali... Ma pusti kaj nije dobro, bitno je da se dijete s nama dobro osjeća. A mislim, kao što ćete i vidjeti, Kinderbet je zipan. Da, vidjet će. Kinderbet, kad budemo rastavljali... Kinderbet je zipan tak da
da ćete i sami na kraju doći do zaključka da je bilo sigurnije da krevet maknemo ili pokušamo novi naručiti, da je on još mala skroz beba, mislim skroz mali, da je tek prije jedan mjesec došao iz ovoga, onda bi se potrudili i novi nabavili, a ovako on je dosta sad već velik da može i s nama spavat, tak da ovoga... A dobro, kasnije dok bude veći, tu će ići jedan krevet malo veći. Ipak ću ja tu ima i krupnih stvari da ne bi usisavaš začepili. Nećemo začepiti niš. Jel i tak moram kutiju od usisavača ispravniti. Ali imaš i gumica i svega jarca. Pa ima, ali to ti je sve puno prašine. Znam. Ti si alergična na prašinu, pa bolje da to. Pazi da nešto ne usisi što ne treba. Ali čini mi se da nešto slabo. Pa puno je kante, znači. Zato ti kažem. Evo ga ovako. A prašina ispod kinderbeta, bolje da mali nije ni spavao. Ma bolje, da. Ja ne znam zašto se toliko vuče. Čekaj, stani. Zašto se toliko prašina vuče? Povuče pod kinderbet i... Isuse Bože za ovo. Jel da? Mi kod opće ne čistimo tu sobu. Pa ja ne znam li ti čistiš ili ne. To ne znam. Ja ne znam, ljudi moji, kako da se riješimo paučine, mislim. Malo glupo pitanje, ali... Jesi ti ovaj, dobro ne moraš sa prljavom metlom po čistom zidu. Znači, a kak ćeš skinut, nemamo onoga praška, trebali bi kupit praška. Kako praška pak? Pa za prašinu, za ono što skida prašinu. Dobro, ne moraš mi se derat. Ovaj, daj da mi sad vidimo. Dobro. Evo ga. Čekaj. Ovak ćemo mi sad, samo malo, ali i taj kinderbet ne ide kroz vrata. Morat ćemo ga baš rastaviti. Mislim da bi možda čak i išao. Kroz ovaj uboravak da, ali ako ćeš ga nositi gore, moraš ga... Da, moram ga rastaviti. Daj ovaj, okej, dobro, daj sad ovo samo da vidim koliko otprilike treba da se znamo izračunati. To su dvije ploče. To bi ovako išao. Čekaj, nemoj spajati, nego gledam neke drugo. To su dvije ploče. Okej, samo malo. Čekaj. Da se ja to nekak snađem sad. Okej, ljudi. Tako je, doći ćete tu da vidite točnije kaj je, o čemu ja razmišljam. A moram čekaj koliko polako da ja dođem do kamere pa ćemo onda. Pa ćete vidjeti o čemu ja sad razmišljam. Kaj je sad? Opa, dobro. Čekaj da ja ovo u stolicu istjeram van. Jel nam smeta na putu, nek odemo. Slučajno trebamo na WC, nećemo moći izaći iz sobe. Da. Onda vidim ja sad da li ovo što je rečeno, mislim da će ići. Ja isto mislim, ali ono, od oka. Da, ali mora, nemamo ga gdje zaokrenuti. Dobro, evo onda ti se ja mičem. Evo ga, ljudeki. Ide ti da pet van. Moja supruga to uspješno radi. Eto ga. I sad vidite koliko će tu ići kocaka, makar trebali bi mu nešto
Dobro, da slučajno glavicom ne bi zabio zid. Dobro, budemo mi. Zaštitit zid. Možda ćemo još kupiti jednu. Znaš, možda još jedne kocke kupimo i to je to. Evo ljudeki, ja se spuštam na pod, tako da vidite šta će točnije radit. Sad ću ja biti ko beba. I evo samo da se ja provučem kroz kameru. Sad ćemo mi vidjeti koliko to... A oni tu čekaj, možda ima kraj. Nema. Mislim da ima, ima kraj. Tako. Onda bi trebalo... Tako, skroz do zida stavi. Do ove lajsne. Dobro, vidjet ćemo. Sad bi mi trebalo... Mislim da bi tu trebalo negdje... Možda s ovo, čekaj. Evo ima kraj. Ne, ne ide tako. Kako to onda? To ovak ide nekako. Da, ali trebaju ti, mislim da su ti krajevi isto siva, bijela, siva, bijela. Ne znam kako je to složeno. Čekaj. Okay. Okreni samo na ovo, okreni samo prema gore. I ta, aha, ne, ovo je guma. Dolje. Ovo je guma, onda možda mi slažemo po željama. Kužiš, siva pa bijela pa kužiš. O, ajde da složimo pa da vidimo kako će to izgledati. Tako. To? Evo. Jedino... Ovo, ovak ide. To ide tako da... Evo, ova ide tu. Da, tebi fali jedno lajsno. Da. E sad onda... Ova ide tu. Tak. Tak. E, onda bi ovo mogli skinut. Skinut, pa tu metnuti jedan red. Čekaj onda, do kuda? Aha, do tu si išla. Daj onda ovako ćemo napraviti samo malo. Tako da mali može, ovako ćemo probati napraviti. Tako. Aha, to je onda ovako ide. Ej, krivo si okrenuo. Krivo si, ide ti... I ovo sam ja krivo okrenuo. Ide ti siva, siva... Ma dobro, ribica nema, to su oni sad slikali za, za sliku. Nama je bitno da, da mi imamo dovoljno da mali može ići, kužiš. Ti možeš sebi po željama slagat. E, ali tu sad treba kraj, ja mislim da sad je kraj. Ovo ti, tu bi onda bilo kraj. Ovo ćemo skinut. I daj mi jedan završetak. Čekaj. Evo Ivane. Tata nešto slaže za tebe. Čekaj. Samo malo. Vidiš da gore ima onaj zavoj. Čekamo. Da, znam. Ne, čekaj onda, daj mi ovaj bijeli. Pa ćemo s njim. Pa ćemo vidjeti koliko ćemo... I onda bi mogli...
1, 2, 3, 4. Da vidim koliko ima. Ne možeš do kreveta ćeš doći. Nećeš moći ništa. Ni proći, ni otići, ni pa ništa. Pa kaj onda da ga ovako dižem? Da. Ovako misliš? Da. Onda bi to trebali zavo, ovaj sa krajnjim naći. Za čošak. Daj mi onda nađi ga. Evo ga. Evo ti. On na opački si ga okrenuo. No, pačke. Dobro, Gordana, čekaj, onda to nije to, onda mi ovo treba. I ovo mi treba skinuti onda. To je onda ide gore. Da. Da ide gore. Tako. Čekaj, jer ja imam. Ovako ti ide, okreni ga. Onda će ovo je tu ovako. Onda ide ovo. Dobro. Dobro, čekaj samo malo, sam malo ljube. Jer ovaj dio je tu sad malo. Čekaj, čekaj, čekaj. Nekaj smo... Evo ga, evo ga. Daj mi još. Ali ovo moraš skinuti da bi došao kraj. Da bi došao kraj. Krajnja, di je sad krajnja? Evo ti. Krajnje. To ti je ovo kraj, gornja. Evo ti ova tu, ali tu moramo stolicu maknuti. A zapravo ne moramo. Ne moramo, dobro je. Evo ga. Daj mi ovaj dijel. Ovaj zadnju. Da, ali kaj će s onim dijelovima? Trebalo bi možda još za jednu za tu otvoriti. Da ima sve. Pa makar, pa ovo ti je mikrofon, visiti. Pa makar krevet pogurat ga tamo prema meni za koji rupnik. A? Pa ti ćeš ti onda ulazit u krevet? Pa ja mogu sa strane. Ali na radijator će ti se, ako dok budemo popravljali nećeš moći od vrućine, od radijatora spavat. Ako skroz odguraš krevet. Ma ja mogu spavat svakako. Ne, nego sam ovo htio iskoristit, kužiš, da ima što više. Koliko ima? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1,
2, 3. 1, 2, 3. Koga sjediš na ovome? Upa, ovo je fakat veliko. 1, 2, 3, 4. Pa jel ti kažem, ne treba nam... 5, 6. Ne treba nam toliko, dosta nam je ovo. Pa na kraju ćeš kreti, moraš ti se ovo izbaciti da staviš sve. Ma naravno. Ljubavi, pa sin mi je jedini. A kaj da... Opet gleda gore, preko glave. Uzmi ga. A kaj da napravimo, kak bi ja dobio? A da ja... To je veliko, to je preveliko za ovu malu sobu, to, ovo ti je dovoljno što si sad složio. Nešto drugo planiram. Ne možeš ne, tu ne, ne, nešto drugo. Dalje raširiti zbog utikača. Ne. Hoćeš da ti ruku budu unutra. Ne, nešto drugo razmišljam. Samo malo. Kad bi... Ima ovako, čekaj. Je, jedan, jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, sedam, osam, jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, osam. Znaš šta sam razmišljao? Da je izvadit ovaj red cijeli van, i ovaj red ubacit unutra. I da je ovaj poslaga tu za zid. Ali ne znam, znači možda ti se ne slome. Ovako. Ovako. Ovo. Ne možeš. Čekaj. Samo ovo. Čekaj, čekaj, ovako, gledaj. Možda ja krivo slažem, čekaj. Evo Ivane, sad ideš na pod puzati, čekaj. Ne. O mamicu ti tvoju, Jareću. Jedan, dva, tri, četiri. Jedan, dva, tri, četiri. Jedan, dva, tri, četiri. Jedan, dva, tri, četiri. Onda ću ovak čekaj, ovak ću to sad riješit. Gdje ovaj mali? Aha. Kužim. Ovako. Da bi mogu to... Ma kakvim, to ti neće stajati, samo ćeš polomit. Za zid? Probaj ga ovako poslo... staviti pokraj zida. A dobro, probat ćemo, ali ne vjerujem da ćemo ništa uspjeti. A dobro, probam. Jedino, tu ti fali. Jedino tamo, gledaj, fali ona rupa. Tamo za trambata. Kužiš? Tamo. Da. Da se ne, ono... Da imate onda... Da kad smo tu na podu... Bubne da bubne u ovo. Da. Jel ne dao Bog nek bubne? Gle, ovo je tvrdo. Plakat će ako bubne tu.
koliko toliko je sigurno, nije baš 100%, ali 50% je. Ili hoćeš 8, onda fali da produžimo do tu još jedan red. Kocke su dosta široke, nećeš može izlaziti van iz sobe. Onda ovako zatvoriti. Čekaj. Onda ću ja to ovako, čekaj. Idem sad. Tako. Pa ću onda. Ajde ovako ću ja sebi to. Tako. A, majke ti. To. Aha, tu su čuškovi. Dobro. Onda će to povaliti ovo. Koliko smo rekli, 8 bi trebalo biti. Ako ovo... E da, ovo gvadi, ne. Onda ovaj vadimo van reda. Onda si skratio i nisi niš dobio. Znaš kaj, ja imam tamo previše prostora. To je tak i tak jedan red. Ostalo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pomaknemo kreve za taj jedan red i otvorimo i to pomesnemo tu i gotovo. Hoćeš tako? A možemo, ali mislim da nećeš niš dobiti. Da ćeš samo mene zatvoriti. A? Da ćeš samo mene zatvoriti, a ti nećeš niš dobiti s tim. Pa neću dobiti niš s tim, ali... Ali tu ne smijemo radi šaltera, ako mali gurne ruku u šalter, pa ubit će ga struja. A nemamo zaštitu za šalter, nikakvu, za ovaj utikač nikakvu. A vidiš da je on sam raskliman. Zato ti kažem, to je na znam, ali... jedno za sobu koja ima 50 kvadrata. E. Da ima i preslačilicu, i ormarić svoj, i sve. Tako je, pa zato si ti, zato prodajemo stan, pa kupimo novi. I gotovo. Da. A kad bi ja njega ovako samo, tako, pore ima, tu ima dva, onda ćemo ovako probat, čekaj. Ja sad. Dobro, okej. Okay. I tako ćemo to onda gurnuti do kraja. Zapravo ne. Ne, ne, ne. Ovo ću ja gurnuti do kraja. Ovo ide do kraja. A sad nekaj drugo. Da tu potrošim jedan red.
onda ti ćeš staviti završetak? Ovo samo pomaknem sim. A dobro, da možeš. Onda ti treba još jedan završetak. Ne treba. Rubnjak ovaj s ove strane. Da, to ti govorim. Ne, nije ti tamo ušao do kraja. Evo Ivane, sada ćeš ti puzat. Na podu bit. A što ti bit? Tata tebi sve napravi. Da. Da, s njima se može u širinu ići, a može se i suziti samo u dužinu otići. Da. Jer slažeš po svojoj mjeri kako ti hoćeš. Da. Jeben ti mjere. Jel ti možeš na kraju biti na tom podu ili ne mreš? Pa jesi vidio kako se leglo dok je kod mame tvoja bio? Dobro, ali tu ćeš morat, biti u čarapama ili bosa. Gdje se taj završetak, gdje sam ga ja puknio? Evo, tu iza tebe, pokraj tebe. Ajde Ivane, dosta je! Ivane, evo ideš na pod sad upravo. Tata ti složi, evo ga. Tata složi, sad ideš na pod. Dobro, onda ćemo mi to ovak napraviti. Ja ću probat ovako. Ja ću probat to ovak malo zatvorit. Tako. Tako da ti imaš... Ivane, dobro je. Tako. Ne znam, hoćeš njima dosta da do kraja zatvoriš. Neće sve, nego ovaj. O, koliko mogu, kužiš. Koliko ostane, da barem zida štitim. Da se ne bubne. Pa to ti kažem. E. Jedna ti tamo još jedna. Koliko ima, ima. Mislim da će sve uspjeti istrošiti. Da ništa neće ostati ovako. Ne, ovo je... Kaj? Ovo je nekakav... Čekaj, on ga ovako... Opa, snoga nam... Ivane... Ivane, strpi se malo! Ajde, smiri se malo! Tamo mi je prošao, ali nešto... Ovo je neprolazno... Pa dobro, da, tamo je isto. Zakaj?
Ivane, dobro je, prestani, snimamo. Dobro, dobro, Gordana. Dere se. Ovdje vidjeti može se u kakiju jadu. Je, da, pred kamerom ću ga skidat. Dobro, aha, tu mi je još jedna osta. Ivane, evo. Ivane, tata gotov. Ivane, evo. To? Tako. To ćemo kasnije. Eto, možeš ga. Evo, dragi naši. Eto. To je to. To je to, to. Sad što vidite to tu. Da. To je ta podloga. Pofotkat ćemo vam da vidite sve. I to je to. Da. A do drugog videa, dobro. Da. Već se smiri. Ja. Već se samo malo makni. On tam, tam. Evo ga, kako izgleda. Pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo naše klinčiće malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, malen je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. Datum govorim da se za kad je mali. Mislim da. Da, čekaj. 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Ivane, hej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Hajde. Zovi. Ivane. Mapuću se njemu. Ivane. Pozovi ljude da pogledaju svi naše videa. Hajde. Hajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Hajde. Mi te moramo slušati. Ivane. Ja bi tu su prst. Ivane. Alo. Uuu, koji pobjedić.